Druga nacionalna manjina, Vlaška, predstavlja se kroz partiju Nijedan od ponuđenih odgovora. Koliko je Vlaha na listi? Nula. Nemo, mislim, ja sam, svi smo lažni Vlasi, ja sam lažni Vlah. Ja sam lično Vučićev trojanski konj, ali glasove nam skupio Saša Radulović, tako da ja sam trojanski konj Saša Radulovića i Vučića. Otkad je, kaže, video kako dosta je bilo plovi koruptolomcem, rešio je da se kandiduje, da sebe predstavi kao izbjeglicu, a za odbornike kandiduje bitcoin minerku, salivača strave, babu, vodiča kroz noćni život Valjeva, pumpadžiju, crtačicu japanskih obrva i erotskog masera. Mislim da je sve otišlo do đavola i da su ovi izbori postali ogroman cirkus. Zašto vi učestvujete u nečemu što je cirkus? Pa da bi napravili u ovoj zgradi još veći cirkus. Ko vas finansira? Niko. To jest, mama mi plaća ono nešto, tata, neki ljudi, mislim, sitno, ne, ono, kao, pijemo pivo, zazam, ne trošimo pa.